otkupi i obnovi Hilandar. Drugo, školovanje ženske omladine. Treće, stipendiranje nadarenih đaka napolje, da idu napolje da uče. Onda škole, crkve, manastiri, sve je to trebalo se potpomaže. Mostovi i železnice. Sve je to bilo. To je ona zacrtala kao svoj uslov da pristane za takvu ponižavajuću ulogu na nju. Znači, ona je žrtvala svoj obraz da bi Srbiji bilo bolje. I jednu stvar, kad su oni ubiveni, došla je dinastija Karađorđević, ona je počela da ubire plodove onog što su oni stvorili. Jer univerzitet u Beogradu nije stvorila dinastija Karađorđević, mada je to bilo 905. nego dinastija Obrenović, jer to je bilo 903. godine trebalo da bude. Da, samo da dodam, dakle, za vreme vlade kralja Aleksandra Obrenovića osnovana je, dakle, postala je, podigla se na viši nivo i tada je postala Kraljevska Srpska akademija nauka i umetnosti, a upravo među papirima kralja Aleksandra Obrenovića nalazi se, dakle, predlog kako će se pretvoriti tada velika škola u Narodni univerzitet i, dakle, ime kralja Aleksandar. Mnogi misle da je to po kralju Aleksandru Karađorđeviću, to je u suštini po kralju Aleksandru Obrenoviću. Evo, pre nekoliko dana smo i proslavili tu 100-godišnjicu. Evo nas na kraju. Biće prilike, nadam se, još da o svim ovim istorijskim segmentima pričamo posebno. Ja mogu samo da se zahvalim što sam zajedno sa vama večeras ovako putovala kroz našu srpsku istoriju, ali ne onako kako smo navikli, opet kažem, nažalost, što kroz časopise, što kroz udžbenike, što kroz neke naše priče, već na jedan drugačiji način. Kao što se nekad pričalo, jer to su priče starog Beograda, starog Kragujevca, starog Smedereva. Ej, kad kažemo Smederevo, da znate da u Beogradu postoji neka ulica kralja Aleksandra. Bile nekakve revolucije ili tako nešto za vreme Tita. Sad je opet kralj Aleksandar. Da. O kom se to kralju Aleksandru radi? Pretpostavljamo Obrenoviću. Ne. Karađorđeviću. Ne. Nego? Aleksandar von Battenberg. Nemojte, molim vas. Dozvolite, to je bio fišeklijski sokak. Fišeklijski je tamo prodavao barut, nabavljao barut i oni su bili što dalje sklonjeni iz varoši. Ako se zapale da ne ide sve u vazduh. I taj fišeklijski sokak je sve postojao dok se nije pojavio kralj Aleksandar Battenberg. Evo, njegovu čast je fišeklijski sokak preimenovan u ulicu kralja Aleksandra. Strašno, ne mogu da verujem, zaista strašno. Nažalost, tako je. Eto, vidite. Evo nas na kraju, za kraj, gospodine Bogdanoviću, još nekoliko stihova od vas, je li tako? Da, pa pošto smo počeli sa jednom pesmom, red bi bio i da završimo sa jednom pesmom. Dakle, ovo je pesma koju je napisao naš veliki Jovan Jovanović Zmaj, a za upravo onaj tragičan dan od 6. maja 1891. godine. I lađa stade, i ti ruke sklopi, u zagrljaj prazan. Ostani, majko, o tako ti Boga, ostani gde si, blizu sinu svoga. Blizinu tvoju sin osetit mora i kroz 9 vrata zatvoreni dvora. Hvala još jednom. A vama, poštovani gledaoci, hvala što ste bili i večeras uz emisiju Da vas pitamo. Iskreno se nadam da je i vama, kao i meni, bilo ugodno u ovom putovanju kroz istoriju večeras. Još jednom hvala vam na pažnji.